صديقه وجرابه. Dobroveče. Živimo u zemlji koje ne znamo granice, u kojoj je jeres govoriti o bilo čemu što ne počinje sa Kosovo. U takvoj Srbiji ima oko milione zaposlenih, plate su uglavnom male, a živi se na kredit i kartice. U centru borbe za povratak normalnom životu svakako stoji zadatak za ozdravljenjem privrede. U kakvom je to stanju srpska privreda danas? Ko su kočničari, a ko nosioci oporavka srpske privrede? O tome razgovaramo u narednih 50 minuta. Gosti emisije Direktno, Aleksandar Vlahović, poslanik Demokratske stranke, bivši srpski ministar za privredu i privatizaciju. Dobroveče. Dobroveče. Branislav Grujić, predsednik kompanije PSP Farman iz Moskve. Dobroveče vama. Dobroveče. I Miodrag Zec, profesor ekonomije na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Profesore, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Vlahoviću, pesimisti su već odavno digli ruke od nas. Optimisti kažu da ima nade za taj bolji život. A da bi došli do boljeg života, treba nam zdrava, razvijena privreda. Kakvo je stanje srpske privrede danas? Pa svakako da nije na onom željenom nivou koji smo projektovali još 2000. godine kad smo započinjali ekonomske reforme. I čini se da je najbolje svjedočanstvo u kakvom je stanju danas srpska privreda činjenica da su svega 5 ili 6 srpskih preduzeća zavredila da se nađu među 500 najvećih preduzeća centralne i istočne Evrope. To je publikacija koja je nedavno uradio Deloitte Touche Centralna Evropa. A to zapravo znači da mi imamo još uvek u prekomerno imamo učešće države u vlasništvu u srpskoj privredi. Imamo jako spore reforme koje se tiču restrukturiranja i privatizacije javnih preduzeća. Još uvek nemamo hrabru primenu stečajnih postupaka za konačno restrukturiranje i privatizaciju onih društvenih preduzeća koje se nalaze u teškoj finansijskoj i poslovnoj situaciji. Zatim imamo veoma sporu izgradnju regulatornih institucija koje bi po logici stvari morali da smanje rizik ulaganja u Srbiju. Te regulatorne institucije neretko postoji neki regulatorni okvir, neki zakoni su usvojeni, ali manje više oni se ne primenjuju. Dakle, ima li jako, nešto da valja? Pa naravno da ima. Mislim, jako puno se uradilo na planu privatizacije društvenih preduzeća do sada, reforme poreskog zakonodavstva. Uopšte, rekao bih, stvoreni su neki sistemski uslovi za nastavak restrukturiranja, za izgradnju privatnog sektora uopšte, za izgradnju tržišne ekonomije. Međutim, čini mi se da je u proteklih godinu dana, sa izuzetkom možda poslednje 2 ili 3 meseca, došlo do jednog velikog zastoja na planu dalje reforme srpske privrede i neophodno je da se zaista u narednom periodu povlače hrabri potezi, da sve to ide mnogo brže, mnogo efikasnije i da se konačno sve to preslika i na sveukupni nivo konkurentnosti srpske privrede u poređenju sa drugim privredama. E sad, vi ste tokom 2004. godine, sumirajući rad rezultata vašeg ministarstva, rekli da Srbija ima sve šanse da postane nosilac privrednog razvoja na Balkanu. Koliko smo mi daleko od te vaše procene danas? Pa mislim da smo od 2004. do danas imali 2 perioda od po nešto manje od godinu dana, perioda zastoja kad su neke druge teme bile mnogo interesantnije nego ekonomske teme za one koji su kreatori, uopšte nosioci izvršne vlasti u našoj zemlji. To je dakle taj neposredni period nakon formiranja nove vlade koji je trajao, čini se, 6 ili 7 meseci, kada su se otvorile mnoge dileme vizavi razvoja privatnog sektora, načina, odnosno modela privatizacije. Sećate se ono kompletnog zastoja u razvoju privatnog sektora. I ovaj najnoviji period koji je nametnut činjenicom da vlada nije mogla da se formira više od 3 meseca i da je prethodno trajala više od 3 meseca kampanja, što za donošenje novog ustava, što za nove izbore. Taj jedan period od 7 ili 8 meseci bitno je usporio restrukturiranje, uopšte razvoj srpske privrede i bitno je smanjio šanse da Srbija u dogledno vreme postane generator
privrednog razvoja na Balkanu. Dobro, pričat ćemo o detaljima. Naravno, gospodine Grujiću, vi dugo radite u inostranstvu, u Rusiji pre svega, je li tako? U najvećim delom Rusiji, praktično s 1993. četvrte godine sam van Srbije, ako tako mogu da kažem. Pričamo, ne mogu kažem van, jer nikad nisam ni otišao suštinski iz Srbije, ali sam privredno mnogo više okrenut bio ka tom istočnom tržištu, pogotovo u Rusiji. Šta je to više zanimljivo u Rusiji nego ovde? Pa vrlo teško porediti dva sistema koja su totalno nekompatibilna ni u jednom smislu. Rusija je velika zemlja, velikih mogućnosti, velikih energetskih resursa, velikih svih resursa. To mi volimo da kažemo i za nas. Da, dobro, to mi volimo da kažemo, ali nijedan element da to kažemo nemamo. Tako da porediti dva sistema je praktično nemoguće i nema ni razloga. Jedno što treba porediti, to treba porediti mogućnosti razvoja i treba pogledati šta može da se uradi u vremenskom periodu određenom ako postoji želja, pravac i ako se na pravi način generiše pozitivna energija u tom kreativnom delu stanovišta. U svakoj drugoj izjavi koju čitam, a pročitao sam o čemu ste govorili prethodnih godina, kažete kad dođete u Srbiju vidite da Srbija stoji. Je li to kompliment? Pa to nije kompliment, to je jedno upozorenje da prvo Srbija, gospodin Vlahović je to upravo sad isto objasnio, opet 7 meseci stoji. Mi sad nađemo opravdanje za sebe zašto stojimo. Sam sebe najlakše opravda, što je uvek. Ja uvek nađem razlog zašto nešto nisam uradio ili zašto sam nešto loše uradio. Ali stajati 7 meseci u privredi ili u privredama koji te okružuju, koje sve se bore, tuku, idu napred, rastu, razvijaju se, imaju želju da im bude bolje, je mnogo veliki luksus koji smo mi sebi dozvolili. Ali nemaju probleme kao mi, tako kaže vlada. Pa, da vam kažem, ja ne verujem, ako bi hteli, svako može da ima problem. Znači, to je kao sad vi sad u svom ličnom životu uvek možete naći problem koji je toliko veliki da nemate razloga ni da radite, ni da ustajete ujutru iz kreveta i najbolje bi bilo da u stvari spustite roletne na svojoj sobi i ostanete ceo dan u mraku. Jer imate problem, ne možete ga rešiti. Tako se mi malo ponašamo, našli smo problem i ne postoji čovek u ovoj zemlji koji je odgovoran za sistem, a da se ne bavi rešenjem tog problema. Pričat ćemo o detaljima, ali u najopštijem smislu. Šta su najveći problemi srpske privrede danas? Pa, srpska privreda, znači ja sam to više puta ponavljao, da me neko 2000. godine, da sam se kladio s nekim i da mi je rekao da 2007. godine Srbija neće biti u Europskoj zajednici, ja ne znam koliko bi para stavio na tu opkladu, jer 2000. godine ja sam bio ubeđen da Srbija u roku 3-4 godine će biti ravnopravni član Europske zajednice sa uređenim sistemom. Nijedan razlog nismo imali da nestanemo to. Prošlo je 7 godina, a mi smo prešli trećinu puta koji smo trebali da pređemo za 4 godine. I to je problem Srbije. Sad mi stalno mislimo da ovi drugi čekaju nas da se mi sad sredimo, pa će oni da, kad sačekaju nas, onda svi zajedno krenemo. Ne. To u svim segmentima našeg društva se vidi. Znači, Srbija najlepše izgleda iz vazduha, Srbija i dalje nema infrastrukturu, Srbija i dalje nije napravila pretpostavke ni u jednom elementu da može da primi velike institucionalne investitore. Tako da, kad saberete i oduzmete na argument, pa nešto smo uradili, moj uvek je argument to što si završio nešto što je moglo se završiti za godinu dana, ti ga radiš 5 godina, to je veliko pitanje da li si zaradio ili si izgubio. Dobro, pokušat ću da vas trojica večeras polemišete sa mnom, s obzirom da niko državni službenik nije bio raspoložen da razgovara o ovome. Profesore Zec, tokom 90-ih jasno imali smo ratove, imali smo sankcije, imali smo bedu, imali smo siromaštvo. Bolje je nego što je bilo. Da li je dovoljno dobro kada govorimo o privredi? Uvijek je to relativno i uvijek se može poći od teorije da li je čaša poluprazna ili polupuna. Mislim da su neki problemi će eskalirati. Ja mislim da je vrijeme da se upozori da tekuće stanje je finansirano nekim stvarima koje neće dugo trajati. I Srbija će umjesto da će biti bolje, može se vrlo lako naći u situaciji da bude gore kad se iscrpe ti izvori kojima se pokrije deficit. Plate rastu više nego što trebaju, država troši više nego što treba, daje se na sve strane, mi imamo jednu najskuplju državu na svetu i tako dalje. I sve se to sad pokriva iz privatizacije, iz reprograma, iz novog zaduženja, iz tezauracije stanovništva i tako dalje. To su sve kratkoročni izvori i šta će biti za godinu dana. Zato ja mislim da Srbija ima tri neka problema u sve ovo što je govorio gospodin Vlahović, gospodin Grujić, da sad ne ponavljamo, koje ja vidim kao veliku smetnju razvoju. To je problem platnog bilansa. Sad će vlada reći, izvoz raste po stopi od 4%, raste i uvoz. Ali kad pogledamo ko uvozi i izvozi, vidimo da je Sartid i najveći izvoznik, najveći uvoznik. To je neutralna stvar.
Znači, problem platnog bilansa. Jedna zemlja koja ima deficit platnog bilansa koji raste, koji je 7-8 milijardi, a pokriva ga nestandardnim izvorima, imaće veliki problem u budućnosti. Kako će se to odražavati na živote nas običnih smrtnika? Pa, odražavat će se tako što taj deficit platnog bilansa i sve što se ovo dešava daje nam mogućnost da nas trošimo nešto što ćemo platiti sutra ili što smo imali juče. Mi se finansiramo iz prodaje imovine i novog zaduživanja. Znači, Srbija 2007. godine, kao i Srbija 1999. godine, više troši nego što proizvodi. Više troši. To neko pokriva. Dozak iz inostranstva, reprogrami, krediti, donacije, privatizacija, koncesije itd. To su sve izvori koji nisu obnovljivi. Kao što se Rusija finansira izvor, što rusko čudo je zasnovano na energetici, visokom zrenu energetike, nije na izvozu industrijskih roba. I to ima svoj kraj. Drugo je kineski razvoj. On je zasnovan na proizvodima koji se stalno mogu proizvoditi. A nafta se ne može stalnovati sa istog mesta itd. Znači, Srbija kroz deficit platnog bilansa potroši neke 7 milijardi što nije stvorila. To će biti problem. Drugi veliki problem što će rasti servis javnog duga. On je ove godine vrlo mali, dogodne će biti 3-4 puta veći. Servis javnog duga ne pominje se sad. Ako je neki dan ministar financija da nismo prezadužena zemlja? Jedna je stvar da li mi nismo trenutno prezadužena zemlja po nekim parametrima koje kažemo koliko su Hrvati zaduženi itd. To je jedna stvar. A druga je stvar koliko će to sad eskalirati. Jedna je stvar kad vi jedne godine prodate Telekom za 1,5 milijardi eura i puni ste para i ponašate se kao pijani milijarder i finansirate šta god vam padne na pamet. Ali jedan je Telekom, jedan put smo prodali Telekom, pa ćemo možda prodati ovaj drugi, ali to ima kraj. Znači, deficit platnog bilansa, spoljni dug i unutrašnja zaduženost, ja to vidim kao probleme koji neće biti manji dogodine, koji će biti veći. U sve ovo što smo mi ovdje govorili, što se inače govori u javnosti, tako dalje, tako dalje. Znači, industrijska proizvodnja, prava industrijska proizvodnja i deficit robnog bilansa je ključ jedne države. Mi mislimo da ćemo nekim drugim platni bilanse sad uravnoteže doznakama, delimično uslugama itd. A to su sve kratki izvori. Sad je glavni hit turizam. Pa ne može Srbija biti turistička zemlja. Srpski turizam je unutrašnji turizam. Unutrašnji. Koliko su građani bogati, toliko će ići na šume, reke i planine. Mi nemamo neki globalni turizam. Nemamo neku veliku istoriju da pokažemo. Imamo na Kosovu da dovedemo ljudi iz Amerike. Šta da vide u ovoj zemlji? Imamo srpske manastire koji su u kritičnim zonama. Nemamo more koji je veliki resurs itd. Unutrašnji turizam ne može biti sa ovim platama. Ne može biti. Mi i ovo što se turizam koristi, mi ga trošimo, mi imamo negativan saldo turizma. I tako dalje. Znači, nama ostaje proizvodnja kao baza, bez resursa i tako dalje. E sad, kod te proizvodnje, sem ovi veliki gigantski kompanije, tako dalje, gdje su poboljšanja, ja ne vidim ono što je bio hit i kad je gospodin Vlahović bio ministar i kad je Zoran Đinđić bio predsjednik, da će mala i srednja preduzeća eskalirati. Ne mogu ljudi eskalirati bez velikih sistema. Moraju biti dobavljači, moraju biti intermedijari. Ne možete imati preduzeće sa 3 zaposlena da ono samo proizvodi robu za tržište. Koje je tržište? Da ima i servis, da ima i pristup tržištu i kredite. Pa naše malom preduzeću treba 10 advokata da se sa državom ronda i da se raspravlja s raznim komisijama i raznim telima. Ono mora imati jedan proizvod i kaže prodajem recimo Mercator ili prodajem Delti ili prodajem Telenoru. To je malo preduzeće ili prodajem Zastav. Pravim levi žmigavac i ništa više. Mi imamo malo preduzeće, šta, svi su neke usluge i tako dalje. Znači, koncepcijski završću. Koncepcijski. Mislim da treba ponovo reosmisliti to zašto se daju velike pare za mala i srednja preduzeća, kreditne, da oni mogu biti efikasni samo u lancima, onima koji imaju globalne mreže. Primjer je tekstilna industrija. Pa vi budete bilo koju robnu kuću na zapadu, koja ima svoju robnu marku, a neko tamo šije levu nogavicu ili levi rukav. A da ti izađeš na tržište, da ti realizuješ za gotovinu u tekstilnoj industriji sa 5-60 ljudi, da imaš i radnje i računovodstvo, pa ti ne možeš... Moramo dalje. Država, vrlo važna stvar za svaku ekonomiju, za svaku privredu, jeste ta politička stabilnost. Je li država Srbije danas politički stabilna sa ekonomske tačke gledišta? Pa ja ću vam odgovoriti upravo sa ekonomske tačke gledišta, upravo onako kako se politički rizik shvata od strane velikih investitora. Srbija neće biti politički stabilna sve dotle dok ne postane zemlja kandidat za ulazak u Evropsku uniju. Znači, stvar je vrlo prosta. Mi ćemo učiniti jedan ogroman korak onog časa kada budemo potpisali ugovor o stabilizaciji i asocijaciji. Ja se nadam da će se to desiti do kraja godine. Ne verujem da se može desiti bez prethodnih
ispunjenja uslova koji su definisani, a tiču se saradnje sa Haškim tribunalom. Kada dobijete potpisani ugovor o stabilizaciji i asocijaciji, vi dobijate svojevrsni pečat da ste gotovo oslobođeni svih političkih rizika. Onog časa kada postanete zemlja kandidat za ulazak u Evropsku uniju, vi ste oslobođeni političkih rizika. To znači da je u tom trenutku kompletan sistem, regulatorni sistem, prilagođen regulatornom sistemu kakvog ga poznaje Evropska unija. I zbog toga je nama jako važno, iz vrlo praktičnih razloga, da što pre potpišem ugovor o stabilizaciji i asocijaciji, jer ja pretpostavljam da će potpisivanjem ugovora, eliminacijom političkog rizika, zapravo doći do povećanja ukupnog nivoa direktnih stranih greenfield investicija, koje su sve ove godine na katastrofalno niskom nivou. To je idealna situacija ako ne računamo Hag, ali ste svesni izjava u protekle dve nedelje koji daju neki od ministara u vladi Srbije. Imali smo jednu izjavu državnog sekretara za Kosovo i Metohiju koja je kao poluratna protumačena u Briselu i Vašingtonu. Koliko to opterećuje celu situaciju? Pa mislim da to nije dobro. Mislim da te izjave ne doprinose sveukupnoj političkoj stabilnosti. Sa druge strane... Kao da je Srbija krenula nekim drugim putem, a ne tim o kojim govorite. Ja se nadam da nije krenula drugim putem i ja se nadam da je ovo upravo onaj period koji prethodi sljedećoj rundi pregovora oko konačnog statusa Kosova i Metohije, tako da i neke izjave koje se sada govore ja bih posmatrao iz tog ugla, a ne kao neko definitivno refokusiranje srpske spoljne politike. To znači da sebi dajemo oduška? Ne mislim samo to, nego jednostavno dalje, uslovno rečeno, podizanje pregovaračke snage pre nego što uopšte pristupimo pregovorima o konačnom statusu Kosova i Metohije koji će početi ovih dana. Dakle, ja ne mislim da Srbija menja svoj put i mislim da bi to bilo, ako bi postojale i naznake da Srbija menja svoju spoljno-političku orijentaciju, mislim da bi to bilo katastrofalno za našu zemlju. Da ste potpuni stranac i da čujete ovakve izjave, pretpostavljam da ste mogli da čujete o stvaranju NATO države, o slanju vojske na Kosovo, da li rečena direktno ili direktno, više uopšte nije važno pošto je izazvala reakcije Brisela i Vašingtona. Da li biste ulagali u Srbiju? Pa ja mislim da problem investiranja i problem stabilnosti političkog sistema nisu baš toliko mnogo vezane koliko nama to tako izgleda. Biznis je vrlo specifična stvar koja ide u mutne vode ako će ima šansu da zaradi više nego u nekim bistrim i jasnim vodama. Tako da, ja smatram da najveća prepreka Srbije ulaganju u Srbiju su sami Srbi. Znači, mi nismo sami sebe naterali da prihvatimo elementarne vrednosti normalnog biznisa. Naša vlada, bez obzira kakve političke izjave davala ili ne davala, nema jasan konceptualni plan u kom pravcu treba Srbija da se razvija. Mi za 7 godina nismo završili ni jednu infrastrukturalnu veliku investiciju u Srbiji. A signali da li ćeš da budeš sa NATO-om, nećeš da budeš sa NATO-om, ako mogu da zaradim 20% na uloženi kapital, obično se zaborave biznismeni lakše, neće doći zapadni, dobit će istočni, doći će neki daleko istočni biznismeni. Uvijek ima onih koji žele da ulažu i idu u rizik. Tako da mislim da problem Srbije danas vrlo teško neko može, pa čak ja mislim od prisutnih koji, jedan je bivši ministar i poslanik, profesor koji to prati i mene koji mnogo manje pratim. Pratim kao, ajde kažem, kao čovjek koji je pridružen tu sa strane. Ja ne znam u kom pravcu ide Srbija. Znači, meni niko ne može danas da kaže, a u kom pravcu ide Srbija i šta hoće Srbija. A tu problem do političara ili do sistema? Pa vidite, političari kreiraju sistem. Pa kažu da imamo jedan sistem u 90. koji nije promenjen, zato vas pitam, je li to taj sistem ili je on neki drugi sistem? Da vam kažem, mi nemamo sistem od raspada sistema Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Mi smo izgubili sistem. Znači, Milošević je taj koji je uništio sistem, znači on je uništio kontinuitet sistema. Zašto su se istočne zemlje, soclagera, brže razvijale nego mi sada? Pa ostao im je sistem, nasledili su sistem. Znači, ti nisi uništio kadrove, ljude, ovo. Milošević je uništio sistem da bi mogao da vlada kako je vladao, jer kad imaš sistem, nikad ne možeš da vladaš na isti način kao kad nemaš sistem. A nova demokratska vlast nije imala kapacitet, znanje i, ko zna šta još, neću kažem, da vrati sistem koji je normalan. Biti u Evropi ili ne biti u Evropi, to je lažna dilema. Mi moramo da stvorimo sistem koji je kompatibilan sa Evropom.
Pa da ćeš na kraju biti član Evropske zajednice, ne, to već možda bude politička odluka. Ali nije politička odluka da li imaš pravosuđe, nije politička odluka da li ti policija funkcioniše, nije politička odluka da li vojska ima šta da jede ili nema. To nisu političke odluke, to su sistemske odluke koje nemaju nikakve veze sa politikom. Kad formiraš sistem, kad si napravio sve kockice sistema koje su kompatibilne s Evropom, pa ti onda donosi političku odluku, nema ništa protiv. Procenite kao političke vođe, hoćete u Evropsku zajednicu ili nećete. Ali ja znam da kad uđem u bolnicu u Srbiji, da ću imati istu proceduru tretmana kao što imam proceduru bilo gde drugde. Znači, ne očekujte da će veliki krupni biznis doći ovde, a mora da razmišlja, ne daj Bože, da mu se nešto desi kako će se evakuiše iz Srbije da ne upadne u srpsku bolnicu. Jer ako ne znaš tri lekara, ne znaš kako organizuješ, ti si ovde čovek ostavljen ni na nebu, ni na zemlji. Tako da, to su neke stvari koje Srbija mora sama, znači vlada naša mora da nam da pravac kuda idemo, mora da nam kaže kako idemo, mora nam da kada, gde stižemo, mora da na viziju gde, kad stižemo. Danas ne možete da znate ni da li ćete 2010. imati autoput ili nećete, da li ćete 2012. završiti reformu sistema ili nećete, sve je fluidno. Kako ne znamo, pa rekao ministar ili da ćemo imati ovaj autoput? Pa, ja vam kažem da niko ne zna i vidjet ćemo, živi bili. Obilaznicu. Da, obilaznicu oko Beograda. Most Gazela se rekonstruiše, pa za godinu dana se promeni. A juče smo pričali da će pasti most. Sad ja ne znam više kome da verujem, da će most da padne ili je pravljena politička igra i oko rekonstrukcije neke gazele. Znači, kad uđete, znači, Srbija je dovela do apsurda ceo sistem. Sve je relativno. Sve može da bude, a i ne mora. Tako da, to je ono, ako pričate, vratili smo se na srednje preduzeće, ja sam bio taj koji je prvi sa grupom biznismena formirao jedan fond za podršku srednjih i malih preduzeća. Nijedno preduzeće nije uspelo. Znate zašto? Pa zbog toga što sistemski veliki investitori nisu došli za time. Mi smo, ja od 2003. se nisam sreo ni sa jednim velikim sistemskim potencijalnim investitorom na teritoriji Srbije. Do 2003. svaki treći dan su me vukli iz celog sveta, su me znali i sa onog tržišta i vukli me odavde, ajde da radimo ovde nešto nađemo. Od 2003. to je zamrlo. To praktično je svedeno na, ako čuješ pomalo, možda hoće, možda neće, razmišljaju. Jel to ima veze sa politikom? Ima veze sa svime. I s politikom, i sa nama samima, i sa time što danas opet više pričamo o Kosovu nego o biznisu. Znate kako, Kosovo je toliko specifična tema da ja razumijem da priča 100 ljudi u ovoj zemlji. Ako u ovoj zemlji 99% političkog establishmenta priča o, samo o Kosovu, tog trenutka vi znate da ste u zemlji koja se bavi totalno pogrešnom stvari. Odnos države prema ekonomiji. Mi smo imali u komunizmu tu dirigovanu ekonomiju. Koliko država generalno treba da utiče na samu privredu? Pa jel treba da je pusti ili treba da je kontroliš? Ja mislim da je ovde, ako je tačna konstatacija, čini se da je tačna, da je ovde najrentabilnije se baviti politikom i da je politika u stvari najveći biznis. Što znači šta? Onda mi pokazujemo da smo mi daleko od onoga što je neko rekao da ćemo mi biti. Mi živimo u državi koja neprekidno kreira tražnju samo za jednom vrstom proizvoda. To je politički proizvod. Pa sad, evo, da mi izvine gospodin Vlahović, poslanici. Primera radi. Koliko je to rentabilno. Ni za što se toliko ne otimaju, nego za politiku. Mi imamo državu koja je najmanja nego bilo kada, je li tako? Imamo skupštinu sa 250 poslanika. A Ruska Duma ima 450, Američki kongres ima 400. Svi hoće veliku platu, u redu je to i tako dalje. Što nismo bar smanjili broj? Pa da kažemo, kad je manji broj, onda je veća konkurencija za to jedno mesto. Ja mislim da postoji tendencija da imamo 2.500 poslanika, možda bi 5.000 bilo najbolje, jer bi onda sve potencijalne aktiviste partijski bi došli na vlast. Imamo primjera radi. Evo primjera radi. Imamo skupštinu, jednu zgradu, zimsku, drugu letnju. I sad ovaj predsjednik skupštine hoće da kopa tunel da ne bi se poslanici mrzli. I tako da je. To su sve besmislene situacije. Imamo ruševne Jugoslavije. Evo primjera radi. Mi smo svi ovdje ljudi malo u srednjih godina. Jer mi može neko reći da gdje je 80. godine država bila u zakupu kao državna vlast? Bila federalna država Beograd, bila srpska država ova. Nije bilo zakupa. Ja ne sam da jedno ministarstvo bilo u zakupu. Sada imamo svu tu infrastrukturu bivše Jugoslavije, bivše vojske i stalno je država stalno nekom u zakupu. Pola državne institucije je u zakupu. Pa da li može to se plaćati? Da li se to može plaćati? Da li se to može plaćati? Znači, zašto? Ako imamo ovoliki javni sektor kao imamo, ako se to zaista deli, mi nemamo nikakve programe. Mi imamo jednu personalnu nagodbu, 2-3 hiljade ljudi koji se tu vrte i koji izgleda odlično sarađuju. I samo se tu dele određene apanaže.
Ako mi kažem, i ako je to uopšte tačno, ja ne znam, da je 16.000 evra plata nekog javnog službenika koji je ni po kakvom konkursu došao na neko javno preduzeće, o čemu mi možemo pričati? Kakva je to poruka se šalje? Pa poruka šalje ne studira elektrotehniku, mašinstvo i tako dalje, samo se uključio u neke škole i u neke letnje kurseve za političare i mlade aktiviste i dobro je da u obdaništvu više nema podmladaka partija. Mršti se, znači, to je političko društvo. Političko je to mnogo društvo. Čemu se slažem se, gospodine Zec. Nije, političko je društvo. Mi to nismo prebazišli. Mi koje poruke šaljemo? Šaljemo poruke da Srbija može da živi od posredovanja, od usluga, od kvazi menadžmenta i od politike. I sad su ljudi pomalo svjesni više, ne možete vi američku radnu vizu i green kartu i vizu dobiti ako niste elektroinženjer. Neki pokaže jedan koji završi ove poluškole i tako dalje da će dozvolu da radi u Americi. Pa ne treba to njima. Toga oni proizvode za nas, to su te letnje škole. Ali ključne stvari, inženjeri, lekari, elektroinženjeri, tako, mi smo to školstvo uništili. I tako dalje. Mislim da je mi smo u biti političko društvo. I svi smo okrenuti politike i svako se ovdje bavi politikom i politika je izgleda najrentabilnija. Jer odakle je tolika strast i toliki plač ako neko padne s vlasti? Ne, evo, imamo ovdje jednog političara. Pao s vlasti. Pa dobro. Šalim se. Pa da vam kažem, ja u mnogo čemu mogu da se složim sa ovim o čemu govori gospodin Zec, ali po meni to je samo još jedan dokaz ili pojavni oblik činjenice da se zaista sporo ide sa strukturnim reformama u našoj zemlji. Kad govorimo o strukturnim reformama, mislim na potrebu da se država povuče iz privrede svuda gdje je to moguće. Mi danas da imamo privatni kapital koji obavlja javnu delatnost, sigurno je da ne bismo imali politička postavljenja u takvim preduzećima. I sigurno je da bi država mogla da izgradnjom jakih, istinskih, nezavisnih regulatornih institucija da kontroliše na neki način rad takvih preduzeća u smislu propisivanja opštih uslova poslovanja itd. itd. Drugim rečima, ja ne vidim zašto se ne ide ofanzivnije sa restrukturiranjem i privatizacijom javnih preduzeća. Naravno, država mora da zadrži vlasništvo samo u onim velikim preduzećima tamo gdje je to neophodno, poput Elektroprivrede Srbije, i to samo u nekim delovima da bi se očuvala stabilnost sistema. Sve ostalo mora da bude predmet privatizacije i treba dozvoliti privatnom kapitalu koji je po definiciji efikasniji od države da upravo investira i sa druge strane da učestvuje u upravljanju. Da li privatizacija pomerena za još godinu dana? Pa nažalost pomerena je. Nažalost pomerena je još za godinu dana i čini mi se da je između ostalog to pomeranje u stvari posledica činjenice da mi kao sistem, kao društvo, nismo u stanju i nismo spremni da presečemo te veze koje postoje između politike i ekonomije. Ja sam pre godinu dana govorio da se ovde najčešće kao ekonomska valorizacija političke pobede prihvataju javna preduzeća. Nažalost, tako je. Ja očekujem da tako nešto nestane onog časa kada restrukturiranje bude u završnoj fazi, odnosno kada proces privatizacije obuhvati i ta preduzeća. To je bila velika trka za mesta direktora. Uvek i za mesta upravnim odborima u ovim javnim preduzećima. Čini mi se da se sada situacija bitno menja. Zašto kad su i dalje velike plate? Ne, niste me razumeli. Nije ključna stvar i ključna tema bila prvog dana ili prve nedelje nakon formiranja vlade ko će biti direktor u kom javnom preduzeću, nego je ključna tema bila ajmo da postavimo neke politike. I to je upravo bilo nametnuto od strane Demokratske stranke. Demokratska stranka je najveća stranka u vladi. Ja ne želim da držim politički govor u ovoj emisiji, ali činjenice su neumitne i one se moraju podvući, a to je da bez obzira što Demokratska stranka ima najviše mesta, najviše ministara u toj vladi, ona nije u protekla 3 ili 4 mjeseca kao prvo političko pitanje, par excellence političko pitanje, postavila pitanje podjele javnih preduzeća. Naprotiv, neka druga istinska pitanja su bila za Demokratsku stranku mnogo važnija. Naravno da će se i to predstaviti sada ove jeseni kao deo nekog političkog dogovora, ali ja se nadam da ćemo mi imati, makar tamo gde Demokratska stranka učestvuje u, uslovno kažem, upravljanju, imati
izbor kvalifikovanih kadrova koji će voditi javno preduzeće kroz instituciju konkursa. Kakve su iskustva u svetu, evo, pričat ćemo naravno o privatizaciji, ali oko utice države na samu ekonomiju? Recimo plastično pitanje. Proizvođači u Srbiji traže povećanje određenih cena. Država će to da dozvoli ili ne dozvoli. Između njih imate građane koji imaju svoje interese da sve bude jeftinije, a onda imate vladu koja dođe pa kaže ja sad ćemo zamrznemo plate. Dakle, koliko država u toj meri sme da se meša ili koliko treba da prepusti samom tržištu? Vidite, imate onu teoriju da treba sve prepustiti tržištu i da tržište treba samo sve da reguliše. Pa ko preživi, pričat će. To je ta teorija koja postoji. Imate svuda, pa čak i u Italiji, situaciju da vlada krene da interveniše. Kad je to stavlja pod neku, ugrožava socijalnu neku stabilnost najšireg stanovništva. Dešava se da je vlada Berlusconijeva, čak koji se smatra najliberalnim i tako dalje, blokirala sve maloprodajne cene u Italiji u jednom trenutku u prehrambenoj industriji. Znači, u prodajima nisu mogli dignuti cene. Ali to ništa ne znači, to su mere regulacije. Kod nas je to mešanje države u sistemske stvari više izazvano i monetarnim kursom, znači kursom valute, nerealnim budžetskim deficitom koji se ne vidi nigde na nekom kursu, nego se zatvara iz nekih fiktivnih stvari. Ja sam uvek pominjem, ja sam preživio 1998. godine Rusiju, 17. avgust, i znam šta znači kada razlačiš, pa pukne. Znači, jednostavno, Rusija je tada imala barel nafte koji je koštao $12, imao troškove koji su bili isti ili veći nego sada, zastale privatizacioni dohodci, pare koje su dolazile od privatizacije, i tog trenutka kad je pukao sistem, raspao se sistem i sve se zatvorilo. Rusija je iz toga izašla jača, zahvaljujući tome što je velika zemlja. A gde ćemo mi izaći, to je veliko pitanje. Ja imam drugi problem koji ne razumem. Svako, znate kako, kad se bavite investicijama i projektima, vi uvek imate neki koncept u glavi, neku dinamiku, neki scenariju. Znači, ja danas ako nemam velike zapadne investitore, ako nemam velike istočne investitore koje će da ulože u moju infrastrukturu, zašto ja kao država ne obezbedim taj početni zamajac? Ja sam to imao i 2000-te različite, mislim čak i za gospodinom Vlahovićem s mnogim ostalima. I pokazalo se možda da smo onda zagrizi tu kiselu jabuku koja se zvala ajde barem da uradimo projektnu dokumentaciju. Da je urađena projektna dokumentacija, ne bi se danas pričalo o koncesiji puta da li je u redu ili nije. Jer onda bi svi znali tačno koliko plus minus 10% koliko može da košta autoput. Kaže ministar Ilić da je sve u redu. Ja ne sumnjam da je sve u redu. Najgore je što vlada ne zna sebe ni da opravda da je sve u redu. Ja bih bio najsrećniji da je danas neko objavio na sajtu sve delove tog ugovora. Tog trenutka sam ja kupio know-how nekih firmi koje su 30-50 godina učile na svojim greškama. Pravile, znaju da naprave kalkulaciju kako da cena autoputa sa svim rizicima, cena kapitala i prodajna cena kroz ovo odgovara. Znači, dajte mi tu formulu da je vidim besplatno, znači da ne moram da je kupim kroz treća lica, ja ću se pojaviti vama da učestvujem u Republici Srpskoj, u Hrvatskoj, gde god hoćete. To je onda pitanje više finansijskog menadžmenta nego što je građevinarstvo. I sad, mi ne znamo da objasnimo ljudima da tamo nije tajna u nečemu da je neko negde ukrao, to nećete naći u ugovoru. Pa niko nije lud da pokaže ugovoru da je ukrao pare. I da tamo piše, znate, dali smo tome i tome toliko para u ugovoru. Nego se nalazi suštinski zašto se njihov partner buni, pa ne da suštinsku formulu koja je njegov know-how. Kad to pusti, kad to da na internet, hvala mu, on može zatvoriti, stavi ključ u bravu i zatvori je razgovor. Pokazuje svima nama kako kalkuliš, onda ću ja pogledati i kažem, aha, evo ja ću 1% manje da znam nego on. Kalkulisu cenu kapitala ovoliko, ja bih kalkulisu ovoliko i mogu da imam matricu kako da izgradim bilo koji autoput u Srbiji. I to je ta razlika, ljudi ne mogu shvatiti, koncesija je jedna stvar koja je najnormalnije kad nemaš projektnu dokumentaciju, kad ne znaš kuda ideš, kad ne znaš, nemaš geološke istraživanja, kad ne znaš šta će te naći na tom putu, normalno da se tako radi. A ja postavim pitanje, a zašto nemamo? 7 godina mi nismo iskoristili, a država ima pare, jer ako je podatak koji ste vi rekli, profesore, da je 1,5 milijardi minimum ide svake godine u vazduh, pa 7 puta 1,5 milijardi je 10 milijardi, 10 milijardi je Srbija potrošila, a 10 milijardi uloženih u Srbiju u teku 7 godina bi vrlo verovatno, barem za neki procenat, smanjilo ovu našu debalans i ovo naše ludilo koje imamo. Zaposlilo bi ljude,
imali bi danas jasnu situaciju, znali bi da prezentujemo partnere, moćeš da investiraš, izvoli, urađen je ceo plan, program, projekat, do zadnjeg šrafa imaš, treba da dođeš da uložiš pare i ovo, jer znaš, ja se bojim kad ja uložim svoje pare da ću ja to loše da uradim i zato tebi nudim. Ali sam sve pripremio, sve ekspropriso, sve napravio, dajem investitoru gotov proizvod. Mi danas nemamo ni jedan gotov proizvod koji nekom investitoru iz sveta možemo da pružimo. Nemam. I to je ono što ja kažem. To je ono što ti kao čovjek koji treba da vodiš državu, i ovo moraš imati svoju viziju, kažeš, ok, ne mogu da dovedem investitora danas, ajde napravim sve da kad ga dovedem 2009. da sam skratio barem 4 godine koliko će on njemu trebati da krene od nule. Dobro, krećemo polako, profesore, na investicije. Ako se ne varam, da krenemo od ovih Greenfield, kažu da su najvažnije. 2005. tri investicije, 2006. smo izgubili na kampanje što izbornu, što ustavnu. Pola 2007. godine je izgubljeno na razgovori i pregovore o novoj vladi. Kako danas stvari stoje sa Greenfield investicijom? Dosta se ta investicijna problematika ovdje, mislim, krivo interpretira. Stalno se priča, dobili smo ovako, dobili smo onako. I kad bi sve to čovjek sabrao, ispada da smo mi imali neke velike investicije. Drago mi je što ste postavili, to je važno pitanje. Koliko je novih investicija došlo? Investicije kroz privatizaciju, investicije kroz kupovinu tržišta, investicije kroz koncesije, to su sasvim druge stvari. To se uvijek može napraviti i to je potpuno su drugi efekti. Ja ne kažem da je to loše napravljeno, a to nije to. Mi vrlo, vrlo imamo malo greenfield investicija i ja mislim da su tu razlozi. Zbog čega? Pa dva su razloga. Jedno je ovo opšte državna politika, infrastruktura pravna i svaka druga. I stepen korupcije i stepen lakoće organizovanja biznisa i tako da je to na to utiče. Realna obučenost i kvalifikovanost radne snage. Mi tvrdimo da imamo taj resurs. Ja mislim da mi nemamo toga resursa. Da smo mi u velikoj meri potpuno se rasuo sistem. Što se tiče i obrazovanja i kvalitetnih kadrova i tako dalje. I ovo geopolitički. Neće onda dođe sa novom Greenfield investicijom i tako dalje. Jer malo je domaće tržište da se on tu za 5 godina naplati. To mogu doći ovaj vrući novac i zašto? On dolazi u zemlju. U nepokretnosti, tako da to su hit. To su znači stvari da ima velika renta, da kupiš zemlju, da kupiš građevinsko zemljište, poljoprivredno zemljište, placevi i tako da. To je važno i to je državni dobar prihod, ali to nije suština. Suština je zaista u novim fabrikama na ledini. Ja sam ti konzervi još 5-6 stvari, ja ne vidim koje su to fabrike, da, ali fabrike na ledini. Uvijek je zanimljivo vidjeti šta su to političari, izvinjam, se obećavali u kampanji. Samo da završi. S druge strane, Ova rak rana te restrukturiranja koje je tako i tako i koje nije objektivno rešeno, mi nemamo nekog sad, mi kroz to restrukturiranje smo mogli imati i neke nove investicije, neku stvarnu industriju. Pa mi ljudi više nikakve ozbiljne industrije nemamo. Ta zastava nesretna i tako dalje. Treba konačno da se vidi da ćemo mi ništa tamo uopšte proizvoditi ili ne proizvoditi. Ovako kako stignu pare, tamo se kupuje socijalni mir i tako dalje. Znači mi čitav metaloprerađivački sektor ne može imati bez veze sa nekim velikim sistemom, recimo automobilske industrije. Ne moramo mi proizvoditi automobil. Ali kako ćemo imati sitni biznis koji je naslonjen na to? Kako ćemo za drugu stvar? Znači, bez rešenja tih 50-ak krupnih stvari ili likvidirati pa prodati zemlju ili nešto raditi, mi ova mala srednja preduzeća ne možemo pogurati. Skupa je kod nas. Kod nas jefti rad samo kroz platu, ali skup je kroz porez doprinos. Skupa je država, skupi su taksi. Ova zemlja, to niko neće da kaže. Pa ona je skuplja od Češke, skuplja od Slovačke. Mnoge cene su ku Francusku. Bilo šta uzeti, samo šta je jeftino. Jeftino je još uvijek struja, jeftino su komunali, jeftino su neke te stvari koje nisu toliko ni bitne za strane investicije. Još malo. Sve ostale stvari su skupe. Moram da prekinem tu. Kratko idemo na reklame pa se vraćamo u studiju. Dobro, evo nas ponovo, gospodine Vlahoviću. Rekoh malo pre, dakle, uvijek je zanimljivo vidjeti šta su to stranke obećavale u kampanji, pa DSS i DS zajedno su se negde našli na oko 2 milijarde evra greenfield investicija u ovom periodu kroz sam mandat vlade. Je li to realno ostvarivo? Ja mislim da je obećanje bilo 2 milijarde investicija, a ne greenfield investicija. Šta, moram ponovno? Dobro. Ovo može imati 2 milijarde investicija ako ovo računaš privatizaciju kako hoće. Dobro, evo nas ponovo, gospodine Vlahoviću, dakle, u kampanji Demokratska stranka Srbije i Demokratska stranka obećavale dosta novca za investicije. 2 milijarde se spominju, o čemu se radi? Pa ovako, postoji strategija nacionalnog razvoja koja je, čini mi se, ako se ne varam, usvojena prošle godine,
koja predviđa stopu rasta bruto društvenog proizvoda nekih 6% godišnje. Da bi Srbija 2012. bila faktičko u ekonomskom smislu spremna da postane član Evropske unije, punopravni član Evropske unije. E sada, da bi se ta stopa rasta realizovala, neophodan je određen nivo direktnih stranih investicija. Taj ukupan iznos direktnih stranih investicija godišnje treba da bude na nivou od oko 3,5 milijarde dolara, što je negde oko 2,5 do 3 milijarde evra. Srbija će u 2007. godini imati milijardu i 700 miliona, odnosno već ima milijardu i 700 miliona evra direktnih stranih investicija. Naravno, to nisu direktne greenfield investicije, nažalost, nego dominantno, tako je, dominantno te investicije se generišu u procesu privatizacije ili pak u procesu prodaje državne imovine, kakav je bio slučaj sa prodajom Mobtela prošle godine u avgustu, kada je ostvaren rekordan iznos jedne investicije. Prema tome, ja se potpuno slažem sa profesorom Zecom i da je kod nas neoprostivo nizak nivo direktnih greenfield investicija. Zašto? Međutim, pa upravo zbog toga što regulatorni sistem ili ono što generalno zovemo sistem još uvijek nije izgrađen do te mere da se inostrani kapital ovdje osjeća komotno kada su u pitanju greenfield investicije. Privatizacija je nešto drugo. U privatizaciju će inostrani investitori odlučiti da uđu ako se radi o atraktivnom preduzeću koje posluje bez obzira da li regulatorni sistem postoji ili ne, ili postoji, a nije postojeno. Ko treba da gradi pa, taj sistem? Pa upravo izvršna vlast mora da gradi taj sistem. Vlada. Dakle, mi moramo da imamo između ostalog kao odgovor na činjenicu da su nam neke cene značajno više nego cene u najrazvijenim zemljama u Evropskoj uniji, dakle rad antimonopolske komisije koja bi morala da zaštiti pravo potrošača. A zašto ne? Mora... ne štiti? Pa, sve su to nove institucije u koje je potrebno zaista ulagati jako puno da bi one mogle u pravom smislu te reči da budu nezavisne i da nezavisno rade. Mi smo, čini mi se, u prošle godine imali dve ili tri odluke nezavisnih regulatornih tela koje su tako uzburkale javnost. Sa svih strana su počeli da kidišu na odluke nezavisnih regulatornih institucija i ono što je najgore, čak i predstavnici vlade. Dakle, govorimo o odluci Republičke radiodifuzne agencije za dodjelu nacionalnih frekvencija. Republička radiodifuzna agencija je nezavisno regulatorno telo. I članovi nezavisnog regulatornog tela moraju da imaju status kakav imaju njihove kolege na zapadu, a to je status polubogova. Dakle, tako se i ponašaju. Da se razumemo, ako hoćemo da izgradimo sistem koji će imati četvrti stup vlasti koji je odavno uspostavljen u razvijenim zapadnim ekonomijama, a taj četvrti stup upravo čine nezavisne regulatorne institucije, onda moramo da poštujemo pravila po kojima se takve nezavisne regulatorne institucije grade. Ili imali smo, čini mi se, godinu dana pre toga slučaj Komisije za hartije od vrednosti, odluke koje je ta nezavisna regulatorna institucija donela i sa druge strane reakciju nekih članova vlade koji su direktno grubo kršili zakon kršeći nezavisnost te regulatorne institucije. Za ono ko ne zna, Komisija za hartije od vrednosti je jedan od dva jednako važna stuba za kompletan finansijski sistem. Drugi stub je Centralna banka Srbije. Dobro. Dakle, tako nešto je potrebno izgraditi, takav sistem, takva regulatorna tela, pre svega regulatorni okvir, da bi uopšte imali viši nivo greenfield investicija i ono što je potrebno u nekom političkom smislu ostvariti, to je sasvim konkretne dokaze da se mi nalazimo na putu ka Evropskoj uniji. Taj prvi konkretni dokaz će biti potpisivanje ugovora o stabilizaciji i asocijaciji. Za koji će verovatno trebati... Ja se nadam da će taj ugovor biti potpisan do kraja godine. Činjenica jeste da nakon više od godinu dana potpunog začepljenja i zaustavljanja procesa evropskih integracija, mi imamo od maja ponovno intenzivne razgovore. Evo, baš danas u toku je peta runda
pregovora o ugovoru o stabilizaciji i asocijaciji. To će biti velika, velika stvar za našu zemlju. Verujte mi, direktno politički rizik. Rizik zemlje ulaganja se bitno smanjuje potpisivanjem tog ugovora. Dobro, kad govorimo o investicijama, vaša izjava iz marta ovog meseca da više nećete investirati u Srbiju. Jeste se predomislili? Pa, znate kako, svi mi imamo faze kad pogledaš oko sebe, sabereš količinu uloženog vremena, rada i para koje si dao i pogledaš efekat i kažeš sebi, pa osim sobstvene ljubavi prema tome, nema nijedan drugi element koji ja mogu nekom nezavisnom da prezentujem da kažem u pravu si. I to je taj bio trenutak. Ja sam, poslednje vreme svima govorim, ne vredi. Čekajući da politički sistem reformiše ovu zemlju, ja ću verovatno umreti u nekoj tuđoj strani ili negde drugde. Tako da ništa drugo mi nije ostalo, nego se trudim da širim među svim privrednicima s kojima se srećem, s kojima razgovaram, tu neku novu pozitivnu energiju. Neće oni da se menjaju, ajde mi da menjamo. Nemam šta više drugo da čekam. Ako mi ne pokrenemo sistem iznutra i ne počnemo sad jednim koncentrisanim delovanjem i pritiskom na taj politički sistem, ne izgradimo ovde tu biznis sistem da počne se vrti, mi čekajući da svrha se reformiše, nikad nećemo da očekati. A ko treba da vrši pritisak? Pa vidite, danas ne postoji ni jedna komunikacija između vlasti, izvršne vlasti i biznisa. Sve institucije koje su postojale, pa čak i za vreme starog sistema, čak te privredne komore koje su nekad izmišljene da bi postojala ta komunikacija, ne postoji više ta komunikacija. Znači, to je ispolitizovane su praktično sve institucije. Postojale su, već vi nemate mesto susreta biznisa i politike. Ako vam kažem danas da vi ne možete da nelogičnosti koje ste uočili u sistemu Srbije donesete ni do koga, osim u ličnom razgovoru s ljudima koji imate mogućnost da dođete do njih lično, i opet to ništa ne menja. Vi nemate mogućnost da sistemski menjate stvari. Profesor Zec je pomenuo da mi nismo uopšte zemlja privlačna po nekim našim troškovima. To je apsolutno tačno. Mi smo do jednog mesta izmenili poreski sistem, a onda smo ga popravili na 20 drugih mesta i napravili ga da je netransparentan, nejasan i da nikoga ne razume. Mnogi stranci danas kad traže ne mogu dobiju jednoznačno mišljenje, čak ni auditora, o porezima koje treba da plate u Srbiji. Zemlja koja to ne može da im da, vi znate kako se investiraju teritoriju prema tom odnose. Uopšte im ne pada na pamet da ulaze u takve stvari. Znači, mi smo hteli da pojednostavimo poreski sistem, a onda smo ga iskrivili opet i napravili kroz para poreze, kroz nepostojeće neke kategorije smo ga napravili da je on vrlo nepovoljan. I ja sam to napravio analizu i davo svima da na 100 dinara, eura, bilo čega koje hoćete da na kraju dobijete kao investitor nazad, koliko ćete platiti u Švajcarskoj, Nemačkoj, Francuskoj, bilo gde u svetu i koliko u Srbiji. Onda vidite da Srbija nije baš tako povoljna za ulaganje i da nismo mi taka offshore zona kao što neko misli kao pa ali šta hoćeš, 10% ti je porez na dobit. A onda dobiješ porez na dividende koje ne znaš da li treba da platiš ili ne. Pa da li za tebe važi da 50% plaćaš porez na dividende ili 100% porez na dividende. Pa porez na prenos apsolutnih prava. Znate, imate apsurd da 5 ljudi kupi jednu istu zgradu u toku jednog meseca i ta zgrada poskupi 25%. Jer 5 puta prave ne porez na neku deltu koju su zaradili, nego na apsolutnu vrednost te zgrade. Turski sistem glavari nešta. Razumete, i tog minuta kažete, čekajte, ali vi ubijate trgovinu nekretninama. Uzmite sve što sam ja zaradio, naplatite mi pun porez na dobit, sve, kao svuda u svetu. Ali nemoj da me svaki put oporezuješ na apsolutnih 5%. Znači, ja sam od vas kupio 100, vi morate, već ste platili 105, jer ste platili porez na apsolutna prava. Vi već morate prodati za 107, sledeći mora da proda za 112. I kad ste napravili 5 kruga, zgrada u Srbiji skošta 20% skupio. Kažete, vidi kako rastu cene nekretnina u Srbiji. Nema nikakve veze sa životom. Otišli smo daleko, ne razgovaramo. Jeste hteli nešto? Ba da, ali evo, prepustit ću pa ću kasnije se uključiti ako imamo vremena. Ajde onda kažete bolje, hoću skroz da okrenem temu na drugu stranu. Ni ja imam isto nešto da dodam. Ajde, izvolite, izvolite. Pa i mi ovde govorimo dosta usko, da kažem, o onome što treba uraditi, koliko brzo se mora restrukturirati čitav ekonomski sistem koji treba da da odgovarajuće efekte na restrukturiranju privrede. Međutim, ja želim da kažem da je u Srbiji nužno potrebno restrukturiranje ukupnog vrednosnog sistema. Dve ključne stvari ili, rekao bih, dva vrednostna postulata koje se nalaze na najvišem nivou u savremenim, zapadnim, razvijenim demokratijama jesu jedan odnos prema vlastitoj okolini,
znači odnos čoveka prema prirodi, prema okolini, a drugi jeste sposobnost i spremnost da pojedinca da se menja. Meni se čini da niti jedan, niti drugi ovde kod nas ne egzistira ili se nalazi na poslednjem mestu. Pogledajte, molim vas, ja kada putujem od Beograda prema Kragujevcu, pa sa leve i desne strane naše predivne zemlje možete videti gomilu smeća, plastičnih kesa, plastičnih kanti, flaša. To ne košta puno da se počisti. Košta ovde u glavi? Kad pogledate na ulici da neko uzme opušak cigarete i baci ga ovako, kogod je putao bilo gde na zapad zna da je tako nešto nemoguće videti. Dakle, promena tog vrednosnog sistema je neophodna. Ja sam pomenuo dve stvari najplastičnije, znači drugo sposobnost da se menja, ne da počnem da radim na jednom mestu i da očekujem da ću tu i završiti i da ću tu biti penzionisan, nego da stalno stičem nova znanja, ne bih ih izdržao utakmicu, konkurentsku utakmicu sa drugim kolegama, jer fond znanja se svakog dana uvećava i ne bih bio spreman da prihvatim neki drugi posao ako se nađem u takvoj situaciji. To je opet utemeljeno u jednom drugačijem sistemu obrazovanja kakav kod nas ne postoji i onda sada možemo da razvijemo tu temu koja je, od koje mnogo zavisi kojom brzinom ćemo pomozite izgraditi. Pomozite nam političari da promenimo sistem. Pa da vam iskreno kažem, ja sa svoje strane činim sve što je u mojoj moći, a čini mi se da je Demokratska stranka zaista pokušava da lansira upravo te vrednosne postulate koje karakterišu razvijene demokratije. Dobro, imamo još 5 minuta. Ste hteli da se uključite u ovo? Ja teo se, gospodin Vlahović, pokrenuo zaista važno pitanje gde mislim da najviše škripi, ali to je bazično pitanje. I nemamo mi ni vremena da o tome dalje nas. Ja smatram da je to ključno pitanje, jer ovde se suštinski ništa nije promenilo. A druga stvar je oko regulatorne institucije. To imamo želju nešto da kažem. Nemamo mi u ovoj zemlji, gospodo, nikakve nezavisne regulatorne institucije. Evo primjer radi. Je li sad u Skupštini proces ove revizora, komisije za reviziju? Je li su partije predložile revizore? Jesu oni izabrani javnim konkursom? Oni polažu neke testove? Je li imamo njih na sajtu da vidimo ko su, šta su, kada se radi? Komisija za hartije od vrijednosti. Stranka jedna ovoliko, druga ovoliko, treća ovoliko. Šta se traži od tih ljudi? O sudi je isto tako, Vrhovni sud tako i tako dalje. Prema tome, to su fingirane, to je jedna zavesa, jedno pozorište gde postoji 2-3 centra moći koje su svemu dogovore, ovo su puki izvršioci i da se nabije neka pristojna plata. Razumete? Nemamo mi. Mi da bi imali nezavisna tela opšte, treba da se promeni vrednosti sistem i da bude moćna štampa. Ne otkriva afere čak ni revizorska tela i tako da. Ključna je štampa. Sve afere u Americi otkrila je štampa i tako da. Koja ima prirodni interes da traga za istinom. I javno mnjenje koje kaže ti si me prevario jedan puta. I nećeš više da me varaš. Pa ministar Ilić u javnost tražila 3 meseca da pokaže ugovor. On je govorio posle 3 meseca tako mi se htelo. Dakle, ovdje se malo ne javnost. Nisam bio u zadnje vreme tu. Ministar Ilić, inače, meni je najinspirativniji ministar. Je li on meni liči onako... Nemojte sad. Dobro, gospodin Grujić, ja sam običao da... Rekli ste, ne znam koji je to proizvod koji Srbija može da ponudi svetu. Evo, ja sam našao jedan, nije gotov, primarni. Radi se o kupini. Rusi su tokom celog leta bili po Šumadiji, doveli hladnjače, kupovali kupine, zadovoljni Rusi, zadovoljni seljaci. Je li to naša šansa? Vidi, kažem, naša šansa je svaki proizvod koji neko traži. To je naša šansa. Znači, mi nemamo ni jedan finalni proizvod. Kupina je opet nešto što nam je Bog dao ili se rodilo ili se neko zanimao tim. Ali što kažu seljaci, ima posla oko nje? Ima. Ima, mora da se radi. Mi ili ćemo sebe strateški okrenuti i reći da mi možemo budemo taj dobar most, što ja svima pričam. Ajde da probamo da budemo taj most ka Rusiji, jer nam je neko u nasledstvo stavio taj neki ugovor o izbjegavanju dvojnog ocarinjenja. Ajde barem njega da napravimo da on nam bude neki kamen temeljac, pa da mnoge male firme budu snabdevači velikoj firmi koja će imati svoj interes i će dobiti rusko tržište tamo daleko, ali će ga dobiti tako da ima nekih 20, 10, 15, 30% zavisi od vrsta robe fore u odnosu na to da ga je pravio u sopstvenoj zemlji. Tog trenutka Srbija dobija neku logiku. Danas Srbija, kakva je nerazvijena, bez infrastrukture, ona nema logiku. Mi ni taj ugovor sa Rusijom nismo forsirali 7 godina. Mi smo ljubav prema Rusiji otkrili samo sad 7. godine kad su nas podržali u
političkom pitanju, a nismo razvijali ekonomske, da smo mi razvijali s Rusima, kao što treba i sa Amerikancima i sa svima, ekonomske odnose, mi bi verovatno i Kosovo drugčije danas rešavali. Pa dobro, možda je ta naša ljubav upravo od strane Rusije inspirisana i ekonomijom, jer se i dosta su zainteresovani za neka od javnih preduzeća u Srbiji. Da vam kažem, Rusi su investitori kao bilo koji drugi investitor u svetu. Oni nisu više, nisu ludi, ni ljudi koji su spremni da preplaćuju, niti koji ne gledaju kakav je povraćaj investicije, nikada, niti bilo šta. Rusi imaju svoje strateške pravcu koje ulažu i gde im je strategija, a ovaj običan biznik koji treba nama da pomogne, oni će gledati kao bilo koji zapadni investitor. Ima svoju zemlju koja je puna mogućnosti. Zašto bi išao u drugu sa istim rizikom, a da dobije manje mogućnosti? Neće ići. Dobro. Gospodine Lakoviću, na političarima je da obećavaju, na narodu je da se nada kada će nam biti bolje ili ćemo živjeti bolje. Pa da vam kažem, to je teško reći. To zavisi od brzine i tempa promjena. Meni se čini da zavisi od toga kojom brzinom ćemo uspostaviti novi vrednostni sistem, da je to najvažnije osnovno. To su neke temeljne vrednosti koje se moraju uspostaviti u svakom društvu ukoliko to društvo želi da ide napred. Mi ne možemo sa vrednostnim sistemom koji je uspostavljen 90. godine i koji, nažalost, još uvijek dominantno ovdje postoji, da idemo napred. Znači, to je otprilike odgovor na pitanje. Moramo da menjamo državu ili narod? Šta? Ja bih samo dodao, ja kad kažem mi nemamo koncept razvoja države i ne znamo kuda idemo, to su bili baš i ovi osnovni principi, postulati, a koje su to osnovni sistemi vrednosti? Ja sam mnogo puta govorio da Srbija je izgubila sisteme vrednosti, da je profesor u pravu da smo uništili obrazovanje, a ja kao čovjek koji dolazi sa univerziteta tvrdim uništili smo i to smo satrli, jer ja ne mogu više jednog specijalistu da nađem iz Srbije, nego i sad jurim po celom svetu. Jer Srbija više nema ljude koji su školovani. Srbija je emituje vrednosti koje kažu zašto bi učio školu kad je mnogo bolje baviti se svime drugim, tako, nego sedeti 5 godina, završiti neko mašinstvo, građevinu, pa onda još 5 ili 7 godina to negde specijalizovati da bi dobio neku vrednost na tržištu. Nas totalno drugo uče sad. Znači, uče nas živi brzo, radi što manje i gledaj da se snađeš ako možeš, jer to je najprofitabilnije u Srbiji. Parola snađi se, u Srbiji je najprofitabilnija. Profesore, dajte malo optimizma za kraj. A ja sam zadužen da širim službeni optimizam, to imam vladu i Narodnu skupštinu, ali jednu stvar bih rekao. Srbija ima mnogo politikanata, ima jedan krug relevantnih političara, ali ono da je Srbija najsiromašnija, to su državnici. Državnička ideja u smislu nekoga, 5-6 ljudi, 1, 2, 3, da kaže ljudi, da je jedan veliki autoritet koji kaže pravac jeste sever, severozapad, a ne ovako kako vetar duva. Ili to su te vrednosti i tako dalje. A onda kroz institucije da pošalje poruku. Kaže, isplati se studirati matematiku. Isplati se. Matematika je srce svega. Ne trebamo samo da se učlanimo u partiji odmah čim iz obdaništa direktno u podmladak partijski javno preduzeće. Štampu i tako. Neke vrednosti se onda razvije vremenom. I zato treba vreme. To je kao engleska trava i demokratija i institucije su kao engleska trava. Tako šišaš 70 godina pa onda dobiješ. Ništa, a mi imamo instant. Mi smo dobili instant institucije, nazvali smo to tako, sve te agencije regulatorne, a onda smo postavili partijske sekretare tu i oni ne smiju ljudi da pisnu. Šta onda pise? Kakav nezavisan kad je sve to se vuče i tako. Znači, mi moramo vrednostno da nekako malo stanemo, ali opet kažemo ljudi, ajde da mi napravimo prave te institucije. Prave. A ne formalne. Formalne možemo imati koliko hoćemo. A ja mislim da zato je došlo krajnje vreme ako ćemo zaista da idemo u Evropu ili da... Ja uvek pričam... ja sam generacija koja je prošla ono stalo SFRJ. I imao sam pionirsku zakletvu. I stavili su mi maramu. I nešto sam govorio na toj pionirskoj zakletvi. Da ću učiti, da ću biti dobar drugi, tako da. Znači, od malih nogu je onaj sistem te tero na nekim vrednostima. Da. Ne komentarišam što je, da li ne. Ali te je profiliso sa malih nogu, 6 godina si klinac, stojiš u redu, stavili ti maramu, stavili ti onu titovku i ti već su stavili u kalup neki. Znači, i znalo se, ako si dobar, učiš, radiš, ti ćeš ići jednim smerom, ako si loš i ovo, ićeš drugim smerom. I ceo sistem je emitovao sve vreme neku svoju energiju. Mi danas nigde ne kanališemo. Ja gledam šta moje dete. Sve osveta loših đaka u tome. Lepa poruka.
Dobro, moramo da ovdje stavimo tačku. Potrebno je vreme za taj bolji život. Onda nam samo preostaje da čekamo. Hvala vam svima. Hvala vam. Ću vas posebno posmatramo u narednom periodu. Hvala i vama. Hvala i vama što ste bili sa nama. Doviđenja.